U okviru projekta za očuvanje kulturne baštine Kultura na dar, Društvo za akademski razvoj iz Beograda održalo je tribinu Moje rodno mesto u slikama u sali Kulturno-obrazovnog centra u Šidu. Cilj ovog događaja je upravo sam naziv projekta, a to je da naša kultura i istorija bude svima na dar. U programu su učestvovali Aleksa Mladenović, mladi ambiciozan momak koji je pričao o istoriji sela Vašica i koji je nedavno izdao knjigu o tome. O Iliji Bašičeviću u Bosilju i zanimljivim stvarima iz njegovog života govorila je Ljubinka Pantić, direktorka Muzeja naivne umetnosti Ilijanu Mušidu. Radovan Sremac, arheolog, ispričao je dve izuzetno značajne i zanimljive priče o dva momenta kada se šidska opština našla na svetskoj pozornici. A izdvojio je i priču o Dimitriju Mitiji Oraškoviću, koji je bio prvi kantautor u srpskom narodu. Ta treća priča je priča o Mitiji Oraškoviću. Njega smatraju za prvog srpskog kantautora. Jedan talentovani dečak koji je, sticam okolnosti, zbog jedne nesreće morao da napusti školovanje, dao se u trgovinu, u Šidu držao kafanu, ali je bio prirodan talenat za muziku, za komponovanje, za sviranje tamburice, neškolovan za to, znači potpuno samouk. On je stvorio bisere srpske tamburaške muzike, to su pesme Sećaš li se onog sata, Prag je ovog milog Srba, stotine pesama, ali ja nekako uvek nabram ove dve. Pesma Prag je ovog milog Srba je svečano svirana, iste godine kada je Mita preminuo na Šidu, svečano svirana kada je knez Mihajlo Obrenović marširao na Kalemegdan nakon primanja ključeva grada Beograda. Na tribini reč je imala i Anja Vajenović, učenica 8. razreda osnovne škole Branko Radičević u Šidu, koji od malih nogu neguje svoju urođenu radoznalost i želju za znanjem. Ona se neko vreme bavi temom genocid jedne politike i svoj rad sa terena je podelila sa publikom. Nama je nastavnica istorije uvek govorila da iz istorije ne treba da pamtimo godine, nego da vadimo pouke. Sama ta izreka mene je privukla ka istraživanju ljudskih osjećanja i prosto načina na koji se živelo kada ljudi nisu živeli kao mi, kada su ljudi bili u neprilici, kada se ratovalo. I jednostavno zanimalo me je kako je tada bilo. Tako da sam nekako korak po korak polako ušla u ta istraživanja. Pričala si danas na tribini o jednoj baki iz Jamene. Tako je. Neizmjerno mi je drago što sam ne samo imala priliku da razgovaram s jednom tako starom i mudrom ženom, nego što sam taj moj razgovor mogla da podelim sa više ljudi, jer ja mislim da je vrlo važno da to zapamtimo, jer ima pouka koje treba da naučimo. Ovom kulturnom događaju doprineli su i učenici osnovnih škola Sremski front i Branko Radičević, koji su govorili stihove i predstavili nam kroz scenski prikaz običaj vertepa. Organizatorka ovog događaja nije krila svoje zadovoljstvo, stoga se obratila prisutnima i dala pečat celoj manifestaciji. Moji utisci su sad neopisivi. Ja imam, toliko sam ispunjena nekom energijom pozitivnom, zahvalnošću. Zahvalna sam svima koji su došli da nas posete, vama na promociji, učesnicima. Ne znam, prosto ne znam što da kažem. Drago mi je što su Šiđani shvatili da je kultura bitna i nadam se da će i u budućnosti prosto dati više svoga vremena u kulturi. To je sasvim dovoljno da bismo učinili nešto dobro za našu zemlju i za našu budućnost. Kakvi su planovi za dalje? Planovi za dalje, pa 1. marta počinje konkurs, mi sada užurbano radimo da sve pripremimo, nadamo se da će i ova kampanja proći uspešno kao i sve prethodne i to je ono čemu ćemo se posvetiti u narednom periodu, da prosto 6. sezona kampanje bude možda i najuspešnija do sada. Cilj ovakvih i sličnih događaja je prvenstveno promovisanje kulture svog grada, kako u regionu, tako i po celom svetu, jer mi smo jedini koji možemo kulturu da sačuvamo i da joj živimo kroz priču budućim naraštajima.